Obratite pažnju na sledeći razgovor s obzirom da će biti jako zanimljiv i saznaćete neke dobre stvari i čuti neke dobre savete. Naime, daćemo vam odgovore na pitanja u kojoj meri način života i hrana utiču na naš imunitet. Da li su dobre bakterije u našim crevima zaslužne za dobro zdravlje i da li u našem organizmu postoji genetska osnova za prisustvo dobrih bakterija. Na sva ova pitanja odgovor će nam dati naša gošća ovog jutra, molekularni biolog i fiziolog, specijalista genetike Ivana Buzičić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Evo, upravo kao što sam i rekla, Ivana, koliko hrana u stvari utiče, da li je ona stara, kao što su bake govorile, da zdravlje na usta ulazi, da li je to u stvari istina? Relativno da, zavisi od toga šta unosimo kao hranu i nije svaka hrana podjednako dobra za sve i o tome treba voditi računa i to ono što ja radim već nekoliko godina. I da, i ono što je bitno to je da treba čoveka gledati kao pojedinca, tako da svi smo mi različiti i svi nosimo neke druge gene, ali koliko u stvari, evo ovo kao što sam rekla, ono što se čuje mnogo u javnosti sada to je da u stvari za imunitet su zaslužena naša creva, odnosno te dobre bakterije koje se nalaze u crevima. Treba održati taj neki dobri balans. Znači, hrana bi trebalo da bude takva da imamo dosta dobrih bakterija, ne bi li nam imunitet i bio jači. Koliko genetika ima veze sa svim? Ima veze. Ja sam radila već nekoliko godina i sad će rad biti objavljen uskoro. Upravo studija o mikroflori, odnosno o mikrobiotima. Šta su mikrobioti? To je ta zdrava mikroflora koja se nalazi u nama. Nećete verovati, ali kada uporedimo odnos broja bakterijskih ćelija i naših ljudskih ćelija, odnos je 1:10 u korist bakterija. Tako da mi smo okruženi bakterijama, one su u nama i na nama i treba iskoristiti one bakterije koje su dobre, tu postoje u stvari ravnoteže između dobrih i loših bakterija. Dobre bakterije u našim cevima su dosta, javljaju se kao posledica i pravilne ishrane, ali i genetike. Postoji gen za fukozil transferazu koji u stvari sintetiše, tačnije eksprimira glikoproteine koji se nalaze na zidu creva, to je crevno čitavog crevnog trakta i tim glikoproteinima se hrane dobre bakterije. Kada vi imate izmenjen taj gen, vi nemate dovoljno tih glikoproteina i onda dobrih bakterija u crevima ima mnogo manje. Takve bakterije, znači kod takvih ljudi, potrebno je to nadomestiti primenom određenih probiotika. A da li možemo nekako da primetimo, ako ne uradimo genetsku analizu, da li postoje neke nuspojave, da li postoje neke stvari na osnovu kojih mi možemo da primetimo da nešto nije u redu, da nemamo dovoljno tih dobrih bakterija, mučnina, ne znam, neke može, ali postoje ljudi koji nemaju probleme, još uvek ovako ne osjećaju nikakve probleme, a u stvari imaju problem, tačnije mutaciju u datom genu, odnosno imaju izmenjeni gen. Sad, slučaj je to da kod takvih ljudi se obično problemi jave kasnije. Sve opet zavise od toga kako se vi hranite tokom života i da li će se sama taj problem koji u stvari kod vas postoji, da ga tako nazovemo, realizovati mnogo kasnije, pa ćete te probleme imati kasnije. Javlja se usporen metabolizam. Interesantno je da svi, većina ljudi, mogu da kažem baš i velika većina ljudi koji imaju mutaciju u datom genu, imaju predispoziciju za dijabetes, imaju kardiovaskularne probleme, imaju probleme sa porastom telesne težine. Zato što su primjena tih probiotika, odnosno postojanje tih dobrih bakterija, je dosta odgovorno za ekspresiju određenih gena u jetri, gena koji aktiviraju u stvari one enzime koji razlažu masne ćelije. Tako da sad imam određene pacijente koji su na probioticima, ali određenim probioticima i te probiotike moraju piti u zavisnosti od svog genotipa svakog dana. A šta bi bilo dobro, eto, na primjer, ako imamo više kilograma, to je znači onda usporen metabolizam u svakom slučaju, kako bi trebalo da se hranimo? Neke stvari, sad ako ne znamo da treba da uzimamo probiotike, postoji hrana koja u suštini ima u sebi probiotike. Probiotička, da, da. Probiotička hrana koja, sad, to je fermentisana hrana, moramo voditi opet računa. Sad sve stvari i stvar genetike. Recimo, treba izbjegavati gluten, ali naravno nisu svi intolerantni, odnosno nemaju svi problem sa glutenom. Ali osobe koje imaju problem sa glutenom, on je jedan od onih koji je odgovoran, tačnije njegov loš metabolizam je odgovoran za
stvaranje tih rupica na crevnom zidu, jer propusnost creva je jako bitna da bi naš organizam funkcionisao kako treba. A za to su odgovorni i prebiotici. Znači, mi sada koristimo kombinaciju probiotika i prebiotika koji u stvari predstavljaju hranu za ove probiotike i oni su ti koji su odgovorni za propusnost crevnog zida. Recimo u cikoriji, to je onaj inulin je jedan od poznatijih prebiotika. Ali ja preferiram isto primjenu suplemenata jer nikad ne možemo putem hrane da nadomestimo sve ono što nam je potrebno. Da, to znači da bi trebalo, na primjer, probiotike i prebiotike, da postoji sada po apotekama da se kupi i kombinacija. Da, imate i kombinacija. Da li je to dobro biti stalno? Treba opet u konsultaciji, naravno. Ja sam za to, ali opet se treba konsultovati, jer prvo, ne mogu svi da piju, opet ja kažem, sve individualno, i osobe koje imaju dva izmenjena alela u genu za dobre bakterije, oni treba da piju probiotike ujutru i uveče. A kako može to da se ustanovi? Da li mi idemo neki specijalni pregled? To se radi kod nas brisom, bukvalnim brisom, izolacija DNK i onda se radi baš ciljeno gen za fukozu transferažu. Dobro, zanimljivo. Znači, mnogo toga nosimo genima, ali mnogo toga i stičemo životom, zar ne? Tako da u suštini način života, ono kako smo navikli da jedemo, isto tako utiče mnogo na naš imunitet. Koliko mi iskreno možemo da promenimo sve to i da izmenimo ono što nam je dato na rođenju? Ne možemo da izmenimo. Ja kažem, gene ne možemo da promenimo, ali možemo da promenimo njihovu ekspresiju, odnosno njihovo ispoljavanje. I ako ste vi nasledili nešto što je promenjeno i što onako kako radi, vašem organizmu ne čini dobro, onda taj gen treba utišati. Ja to tako zovem probuđivanje, odnosno uspavivanje određenih gena. Znači, taj gen samo treba malo utišati, sprečiti tu njegovu ekspresiju, da to što ne valja ne dolazi toliko do izražaja, odnosno i na taj način ćemo u stvari činiti da ono što imamo, zašto smo predisponirani, u stvari ne dođe do izražaja. Tako da načinom života možemo mnogo toga da... E pa to sam teo da pitam, da li to možemo mi da regulišemo jedino i da ga utišamo ishranom ili je potrebno još nešto da... Ishrana i fizička aktivnost. I fizička aktivnost i ishrana. Jednostavno, način života, samo treba promeniti način života. U stvari, ja kažem, nutrigenetika nije, sve vremeno kad su me ljudi pitali, ja opet to je nešto, sad to nama traži određene odricanja. Ne, to je samo jednostavno način života. Vi u stvari naučite da te geni koje ste nasledili rade za vas. Aha, znači da promenimo u korist svoju, u svakom slučaju. Jeste, ono što smo nasledili iskoristimo na najbolji mogući način. Da, Ivana, vaše dugogodišnje iskustvo, šta govori narod ovde kod nas, evo da kažemo konkretno za Srbiju, koji su to najčešći, da tako kažem, problemi koje mi imamo? Šta je to što nam najviše smeta? Da li je to gluten, da li je to mlečni proizvod i o tome se mnogo pričalo, da je to ono kao šećer? Šećer je neprijatelj broj jedan. Šećer je neprijatelj broj jedan i sve vremeno sam ovo rekla i o tome će se pričati na jednom skupu sad kraja maja meseca u Aranđelovcu, da kada neko kaže imam potrebu, užasno mi se jede slatko, ja kažem ne jede se tebi slatko, jede se slatko vašim bakterijama i to patogenim bakterijama u cevima. Najučestaliji je dijabetes i to sve više. I mnogi nisu ni svesni da imaju problem sa dijabetesom i sve češće se sreće kod male dece, kod devojčica, kod dečaka, insulinska rezistencija takođe, a ona vam je, ona vuče kasnije i mnoge druge probleme, osim dijabetesa i kardiovaskularne bolesti. I onda kada radim sa, pa ne mogu kažem pacijentima, ali sa ljudima koji žele da urade sebi analize, i onda kada mi razgovaramo, onda tačno vidim da u porodici postoji opterećenje, da se oni nezdravo hrane, ili onda mi kaže, ok, u redu je, ja sad vodim računa, ali to ne znači da će se, da se to kasnije neće na neki način ispoljiti ono što ja ne želim. Ljudi dovode decu, što je jako dobro. To jedna žena mi je rekla, ja želim da moje dete ne pravi greške koje sam činila ja i jednostavno da ne dođe u situaciju koja se ja nalazi. Znači, svest postoji sada. Menja se svest polako kod ljudi. Jer kad shvatite koliko kasnije i para morate da date da biste na sve te lekove, na sve te terapije, onda jednostavno promena načina života mnogo jeftinije i praktičnije. Jeste, svakako. Ivana, hvala puno. Hvala vam. Eto, čuli se, promenite pa prvo način života, hranu, zatim povećajte fizičku aktivnost, izbacite šećer,
gluten ne bi bilo loše, ja mislim, isto tako da izbacimo iz ishrane i svakako ćete se, pa za jedno mesec dana, ja mislim da ćete već vidjeti rezultate svega toga, a posle onda dalje, obratite se stručnicima, pa možda će vam reći tačno šta je to što bi trebalo da izbacite iz svog jelovnika, ne bili ste se bolje osjećali, izbjegli neke bolesti koje možda ste rođenjem, pa imate, da tako kažemo, sklonosti ka tim bolestima, da ne kažemo da vam je već bilo ispisano kako ćete živjeti svoj život. Eto, razmislite o svemu tome, a u nastavku priča